Sprint je krenuo, krenuo je silovito, teče, napređam cilje za Zeneća, ali prosto Igor ovog sata teče i dobro je Perović, imam se njegu na osrednje mali, zovejam se, znači ti dobro je Marceljeta 2, znači ovo zaista biti pobori, Marceljeta 2, daleko se teče sa Marca Zada teče, drugi je kultura i nije ne dva, sa dobro je Perović, on je 58 kg, stvara, sve u Bevetine, Vodičko, i treći se, kaži, no da mi nije, ovo svi to nije, da bi se sredila, da ovo sad ide u Bevetine, i Bravac, teše i Jorge Perović, učimo u Bevetine, i Bravac, teše i Jorge Perović, iza njega, Marceljeta, dva jaka, znači, znači, skorbači, nije da mi, ali Jorge Perović, i teše, čini mi se, nema, ovde nikakvih problema, nije bilo u pitanju, da li će, teške i Jorge Perović, prvi prođi, prođi. Dakle, teške i Jorge Perović i poslovi stiže dama koji se nije išli sad načinu da se jedna dva i Aleksa Šačić za koji trenu uživamo i u preostalim galopskim nadjetanjima.